Dragi moji šestaci, u ovom videu prolazim kroz pripremu za test iz srpskog jezika vezanu za glagole. Imamo 12 zadataka vezana za građenje glagolskih oblika, određivanje vida, roda, prezentske infinitivne osnove i pravopisa vezanog za glagole. U prvom zadatku treba naći infinitivnu i prezentsku osnovu. Ako se setimo pravila da se infinitivna osnova dobija kod glagola na ti tako što obijemo ti, kod glagola pričati biće priča, a kod glagola na čisti tako što napravimo aorist, odnosno oblik na dođoh, pa odbijemo to dakle dođ, i pasti, padoh, i onda ćemo dobiti pad. Prezentsku osnovu dobijemo tako što kod svih glagola napravimo prvo lice množine prezenta i odbijemo nastavak mo. Pričamo, dakle priča, dođemo, dakle dođe, i padnemo, od pasti je padnemo, a ne padamo, dakle padnemo, odbijemo mo i ovako dobili smo ove oblike. U drugom zadatku treba naći vid i rod. Šta je beše vid? Vid je dakle svršenost ili nesvršenost radnje, odnosno da li se radnja završila ili nije. Pričati, pošto ta radnja traje, to je nesvršeni. Doći, završavam radnju, čim dođem, dakle svršeni. I pasti se, kad se padnem, takođe svršeni glagol. Kada je reč o rodu, imamo prelazne, neprelazne i povratne. Prelazni glagol ima objekat. Pričam, priču, dakle prelazni. Ja dođem, tačka. Neprelazni glagoli su glagoli kretanja ili oni koji nemaju pravi objekat. Dakle, doći, neprelazni, i konačno povratni glagoli, oni koji idu uz povratnu rečicu se. U trećem zadatku glagol biti treba prepoznati u imperfektu. Ako znamo tabelu da je imperfekat od glagola biti bejah, bejaše, bejaše, onda ću znati da je tačno pod a, behu. Biše bi bio aorist, a biće je futur. U četvrtom zadatku treba prepoznati aorist, imperfekat i pluskvamperfekat u datim rečenicama. Pod a, samo što uđoh na vrata, a oni su već sedeli tamo. Znam da aorist označava radnju koja se sada desila, dakle uđoh. Onda imperfekat, to je onaj stari književni oblik. Odmah vidim da je govorahu čudno, i to nam je imperfekat. I konačno pluskvamperfekat, pazim da podlačim sve delove pluskvamperfekta. Sam se bio vratio. Označava radnju pre druge prošle radnje. U petom zadatku treba u nizu glagola, glagolskih oblika, odrediti određene. Prezent, sadašnje vreme, urađeno je radi. Aorist označava upravo svršeno vreme. Uradit ćemo je futur, smo uradili perfekat, dakle evo ga uradi smo aorist. U zadatku pod v treba naći perfekat. Raditi je infinitiv, oni rade prezent, evo ga perfekat prošlost. Futur, budućnost, odmah ćemo prepoznati radit ćete. Pluskvamperfekat, vidit ćemo ovde futur radit ćete, uradiste aorist, a evo ga ste bile radile pluskvamperfekat. Imperfekat, ponovo onaj starinski čudan oblik, to je rađahu, odraditi. Raditi je infinitiv, a radila je radni glagolski pridev. Sad u infinitivu treba naći infinitiv, kao što znamo to je osnovni oblik koji se završava na ti, a radni glagolski pridev je ono što dodajemo perfektu, ola, loli, lela, dakle radi le, radi la, radilo i tako dalje. U šestom zadatku sada treba da transformišemo određeni glagol, odnosno treba da prepoznamo koje je glagolsko vreme. Samo što uđoše, to označava trenutnu radnju koja se upravo dogodila, aorist. Sve smo bili uradili kako treba, radnju pre druge, plus kvamperfekat. Ne znam odgovor na pitanje,
pa to je očigledno prezent, jer ja ne znam ni trenutno, ni sada, ni uvek. Svi seđahu mirno, opet vidimo da nam je čudno, seđati ne postoji kao glagol, dakle to je imperfekat. I na kraju, juče sam lepo učio, obična prošlost, dakle perfekat. U 7. zadatku transformišemo glagol u određene glagolske oblike ili vremena. Otpevati u 3. licu jednine prezenta. Ona otpeva. Drugo lice množine pluskvamperfekta. Vi ste bile otpevale. Prvo lice množine aorista. Mi otpevasmo. Otpevah, otpeva, otpevasmo, otpevaste, otpevaše. I na kraju drugo lice jednine futura. Ti ćeš pevati. To jest ti ćeš otpevati. Ili alternativni oblik otpevaćeš. Pazimo da ga pišemo spojeno. 8. zadatak treba naći pravilne oblike prezenta, odnosno kada ne pišemo spojeno ili odvojeno. Nemam, pa vidimo da je ovo tačno. Nisam, piše se spojeno. Ne radimo, pišemo odvojeno, dakle tačno. Negujemo, to je jedan glagol, dakle nije dobro. Ne pričamo, mora odvojeno. I ne čujem, dakle tačno. Kao što vidite, 3 od 3. Treba naći 3, samo nije naglašeno u zadatku. Nekad vidite i poene koliko nose, pa ćete možda znati. Isto u 9. zadatku tražimo 3, a tražimo pravilne oblike futura. Radit ćemo to. Ovo je pravilno. Zašto? Ćemo se piše spojeno, ali kada se piše odvojeno? Ako se glagol završava naći, dakle, doći ćemo. Što znači da stići ćemo nije dobro. Sede ćemo takođe nije dobro, mora spojeno. Pravit ćete, ovde zapravo treba 4. Pravit ćete je spojeno i prići ćete je tačno. U 10. zadatku svud treba da uočimo po jednu grešku, odnosno da je podvučemo. Uplaši se kad sam je ugledao. Uplaših se kad sam je ugledao. Iznenadio sam se kad sam je video. Nije dobro video, nego video. Neću ti se više javljati. Pa ovo pišemo spojeno. Mi ne bismo da dolazimo sutra. Pišemo odvojeno i on je misli o, a ne j. J nikad ne koristimo tu. 11. zadatak treba izbaciti suvišnu reč. To je glagol. Juče joj je se dopala ta haljina u izlogu. Da li je pravilnije juče joj je dopala ili juče joj se dopala? Dakle, juče joj se dopala, je podvlačimo, ono je suvišno. I 12. zadatak, glagole treba složiti pravilno prema pravopisu, ali i prema vremenu. Ja upravo spaziti, to će izgledati, ja upravo u aoristu spazih nekog psa na ulici. Milan juče potruditi se. Milan se juče potrudio, pišemo ovde, potrudio da lepo uradi test, odnosno zadatke, kao što ćete vi. Doći, moja mama sutra, dakle mora budućnost. Kako ću ovo napisati? Doći će mama sutra. Pišemo odvojeno, pazimo o tome. I na kraju, niko uči jer ga mrzi. Odmah vidim da tu mora da bude odrična rečenica i pisat ću je odvojeno. Niko ne uči jer ga mrzi. To bi bilo to što se tiče pripreme za test iz srpskog jezika. Hvala.